Nakon što će načelnik policijske uprave Niš Srđan Grekulović biti penzionisan krajem ove godine, novi načelnik biće imenovan brzo, kaže gradonačelnik Zoran Perišić. Ja imam obećanje ministra policije da će Niš vrlo brzo dobiti načelnika uprave policijske. Nismo bez načelnika, to stupa na snagu u sredu. Znači, tek u sredu gospodin Grekulović ide u penziju. Ja mu zahvaljujem za sve što je učinio za naš grad. Mislim da je značajno podigao nivo i opšte, javne i bilo koje druge vrste bezbednosti u gradu. Ja mu se iskreno zahvaljujem i nadam se da će i novi načelnik nastaviti da sprovodi dobre aspekte politike gospodina Grekulovića. Smatramo neozbiljnim da se donosi odluka o razrešenju ili penzionisanju prvog čoveka policije u gradu, a da pritom nemamo barem predlog ili nemamo opet nešto oročeno kada ćemo dobiti ili ko će biti novi načelnik policije. Da li za tako nešto treba većanje na više mesečnom ili više godišnjem nivou, a da pritom građani grada Niša imaju osjećaj nesigurnosti. Ako ništa drugo, to može da unese osjećaj nesigurnosti kod građana Niša. Predsednik Skupštinskog odbora za bezbednost i odbornik u Skupštini grada Niša, Momir Stojanović, kaže da bezbednost u gradu nije dovedena u pitanje. Predstoji nam donošenje najverovatnije u januaru novog zakona o policiji i sve te kadrovske promene su u duhu predviđenih rešenja u tom zakonu. Gospodin Grkulović, kao načelnik policijske uprave u Nišu, je časno i odgovorno obavljao svoj posao, stekao uslove za penziju. Mislim da ne postoji nikakav razlog za bojazan da je ugrožena ili da je smanjena bezbednost u Nišu. Mislim, koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim gospodinu Grkuloviću, koji je sasvim sigurno u vreme svog mandata podigao opšti nivo bezbednosti. Ja lično spadam u one koji mislim da bi i dalje trebalo za čelnog čoveka policijske uprave u Nišu dovoditi kadrove sa strane iz više razloga, jer neki kadrovi, i to sasvim otvoreno mogu reći, koji rade u policijskoj upravi u Nišu su u prošlosti bili prepoznatljivi zbog svojih sprega sa nekim nosiocima kriminalne aktivnosti. Iz toga je vrlo važno da dođe čovek koji nema to breme da je u bilo kakvom kontaktima sa ljudima u Nišu. Mislim da makar još sledeći načelnik policijske uprave, a posle o tom potom, ima Niš možda kadrova koji mogu biti načelnici policijskih uprava. Srđan Grekulović je za načelnika Niške policijske uprave postavljen marta 2013. nakon što je decembra 2009. godine penzionisan prethodni načelnik Zoran Stojanović.